Gdje ste ljudi, moje ime je Flamen879, danas ćemo igrati drugu epizodu Minecraft Hunger Gamesa, evo nas opet na MyPlex serveru i evo sada čekamo, još 18 sekundi, nadam se da će to brzo proći dok pričamo. Tako, nadam se da ćete uživati u ovom videu, ne vjerujem da ćemo baš dugo proživjeti u ovom Hunger Gamesu, a još manje vjerujem da ću da pobjedim, zato što nemam pojma, uopšte nisam nije mi baš onako da igre puno, ali sam morao da snimim malo, jer mi je bilo onako prazan kanal, nisam imao šta da uploadujem. Tako da sam, video nisam mogu da otvorim, a ne, zajmo. Idemo ovamo, znam da je vamo u ovom pravcu, ups, sad sam udario neku. A sad sam ostao bez brzine, ja jednik sam sada. Ajde, mogu ja da se poprem, ja to moram. Pošto ako idete vamo i vamo, tu ima gomilu čestova i to jako s dobrim stvarima. Pokušat ću i pošto... O, vidi ovoga, već je gore! Kako to, cheater, neki letio lik. Ajmo liče! Vidi lik ima šekiru. A ne. Vidi mogu kako ga rasturam. A ne. Ne rasturam mene, tako da odustat ću od ovih čestova, pokušat ću ovog lika da zajebem. Ali neće da mi uspije taj plan. A tako da nema veze. Malo sam se mora zakašljati. Ajoj. Privnuo sam u mikrofon sada. Nice. Ne mi je ovuda, ostaje ja ga gurnem. Haha, uspio sam. Gurnuo sam ga. A ništa. Nothing here, too bad. Nope, ništa neće ostaviti sigurno. Još ovaj jedan čas, ništa. Sada nastaje problem. Hello. Vidi ovo! Ovo je ludo, majke mi. Ovo se ne viđa svaki dan. Ovo se ne viđa svaki dan. Ovo je nevjerojatno. Kako? Kako sam ovo uspio? Ništa mi ovdje nije jasno. Ne mogu da vjerujem. Kako? Kako sam ovo uspio? Ne mogu da vjerujem, nema ništa više. Još imam puno stvari, ali... Ja ne mogu da vjerujem. Ovo se ne dešava, brate. Ubi ga! Zato ćemo da ubijemo ovog lika, pa će da se desi pravo. A ne, glupa ograda. Uspjeli smo, brate. Idemo, kako ovo? Sada imam 1.000.000 kilova, brate, 3 kila. Eno ga neko, taman za ubit. Dobro si nam došao. Dvojica se tamo izgleda, neće da se bore. Ajde! Čekaj, eno ga. Nema veze, pustit ću ga. Neka živi, jednako nema ništa. Imam li šta, mogu da nađem da crafting table pa da napravim leba, ali ne želim baš. Mislim, ne da leba mi je lev malo. Ali nema veze, evo me. Idem. Šta je ovdje? Odlično, kompas odlično, ovo mi je trebalo. This is what did I needed. Koliko je? A ne mogu da vidim, s tem vidim. 20 blokova, pa blizu smo i to baš blizu. Stani, on je vamo, ja mislim, ja gledam vamo. Ne ništa. Hello. Ajde, umri više. Kako se to radi? Tako. Majstor sam u ovome. Ovo mi je, brate, najbolji Hunger. Sada je ovaj... 1009 i 871, 1009 i 871. A ovo je vamo, quick. Dobro, nema nikoga iza mene. Što bi baš bilo loše da sada neko dođe iza mene i ubije me i to bi bilo baš loše.
Zato ne želim to da se desi, ostaću ovdje, sakriću se malo dok mi se život ne popinje i čekat ću dok ovaj chest padne, konačno, brate, ovo mi je najbolji Hunger Games sada. Ja sam mislio totalno da ću da umrem. A vidi nekog lik u vodi. Dvojica. Tačnije. Ne, ovdje ću da čekam ovdje za ovo. Tamo kad on dođe vidit će surprise. On surprise, motherfucker. Ali evo ga, ovo silazi, skoro je tu. Almost, evo ga. Tomačko, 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 Tomačko. Tomačko! Tomačko, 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 Tomačko. Zašto zovem to, zašto govorim toliko puta Tomačko? A ne, lik ima brod. Imam li ja? Imam i ja brod. To, brate. Idemo da srušimo se odmah i da krenemo gore. Da idemo, ne, pao sam, za sada je ovo ekstra runda. Imam samo nešto da vidim. Ostavit ću ovog lika. Ovo se desilo, gledao sam ja nešto na YouTube, nemam pojma, ne znam je li to ta kuća. Pumpkin pie. Neđe u ovoj kuće blizu. Ja mislim da je ova kuća. Nije ova kuća. Mushroom soup, to mi je ekstra. Ovo mi je baš trebalo. Evo ga tu. Pisam, brate, na ođe. Mogu napraviti tara mač, ali ne želim, zato što sve imam ekstra, ne treba mi ništa bolje. Imam ovo. Jedno ga neko. I upravo je sada, ne! Bacio sam! Zašto sam bacio? Ne! Daj mač! Ne, kako sam ovo uspio? Ne, tim! Ne, moram ga ubit. O, neko ima brze strijele, fuck. Mrtav sam. Pa je tako dobra igra, sve sam sjebao. Ne. O ne. Ubit ću ga sada kada imam manju šansu, sada kada imam veću šansu, a on ima manju šansu da mene ubije. Ajde. Nemoj mi sada lagovat kompjuteru, nemoj mi lagovat. Mojte, gdje si sada krenuo jer me udaraš, ba? Ne, jedno srce, ne, a zašto sam kliknuo desni klik? Nisam uzeo onaj da ne mogu da bacam šekir, nego sam bacio šekir desnim klikom. Kako sam glup. Dosta je, rad. Sigurno sam sada dunao jako u mikrofon. Deathmatch. Zašto mi? Zašto ja? Ne znam zašto sam rekao zašto mi, ali nema veze. Hvala što ste gledali ovu epizodu, bila je baš dobro loša epizoda. Ne znam što je bilo više dobra ili loša. Tako da, bacio sam šekiru. Imao sam žešću šansu da pobjedim. Ali sam tu šansu prokockao. Za jedan glupi desni klik na glupome mišu. Neću više se nerviram, mislim ne nerviram se, ima puno igra koji igra, ali mogao sam. Na veze, hvala što ste gledali ovu epizodu, ne znam je li bila dobra ili loša. Molim vas, lajkujte, komentarišite, subscribeujte, lajkujte ili ne znam jesli mi već rekao lajkujte, ali nema veze.
Možete me pratiti na Twitteru i tako to, ajde, ako hoćete. I vidimo se, ne više šta nam kažem, glup sam, umro sam, ne vidim ko je pobjedio je neki tamo... Ja sam na trećem mjestu, na trećem mjestu! Makar bolje što nego ništa, ali nema veze. Hvala što ste gledali ovu epizodu, bila je baš druga epizoda, koliko sam bude rekao, čao!